Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu epizodu najomiljenijeg kviza na ovim prostorima, kviza TV Slagalice. Ovo je 43. Slagalica i večeras je vreme da upoznate naš drugi četvrtfinalni par. A oni su Vesna Prvulović na poziciji plavog takmičara sa nama. Dobro vam večer, Vesna, dobrodošli u četvrt finale. Jeste dobro? Da, dobro sam. Vi ste u pre takmičenju zaista briljirali. Imali ste maksimalnih 7 pobjeda. Šta očekujete od četvrt finala? Pa raduje me to što ću sigurno da igram još najmanje 2 emisije u mom omiljenom kvizu. Inače, drugih očekivanja nema. Ja vam želim mnogo sreće. Izvolite, vi ste na poziciji plavog takmičara u ovom četvrtfinalnom susretu, a njen protivnik u četvrtfinalu je Miljan Vučinić. Dobroveče. Dobroveče. I vam želim dobrodošlicu u četvrtfinale. Kako ste, Miljane? Dobro. Jeste spremni za četvrtfinale? Pa, jesam. Vi imate 2 pobjede u pretakmičenju, ali to opet ne mora ništa da znači. Nastavljate borbu u četvrtfinalu, pa ko bude bolje. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Izvolite, vi ste na poziciji crvenog takmičara. Eto, upoznali ste naš drugi četvrtfinalni par i oni odmah prelaze na takmičenje, a četvrtfinalno takmičenje počinju baš igrom slagalica. Za početak da vidimo Vesnina slovo u slagalici. Izvolite. Stop. Stop. Slovo sura E. Stop. ČD. Stop. Stop. U I. Stop. JG. Stop. Stop. AR. Stop. Stop. L I. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo koja od naših četvrt finalista bolje prošao u ovoj prvoj slagalici. Vesna? Imam 9. Miljane? Takođe 9. Dobro da vas čujemo, Vesna. Drugačiji. Drugačiji. Vaša? Dečurlija. A naša reč ovoga puta ima samo jedno slovo više, dakle 10 slova, i to je reč jedriličar. Evo i drugog dela igre, sada vi birate. Stop. Miljanova slova su K, A, Stop, I, O, Stop, Z, T, Stop, O, G, Stop, Č, R, Stop, I, V, Vreme. Vreme za razmišljanje je isteklo, da vidimo šta su radili naše četvrtfinalisti. Miljane, imate reč od 7, a vi? 8. Da vas čujemo. Izgovori. Izgovori. Vaša reč je bila? Ogrtači. A evo i naše reči, 10 slova, korigovati. Vreme za igru Moj broj. Da vidimo vaš. Stop. Stop. Tražimo broj 564, možete koristiti brojeve. Stop. 9. Stop. 8. Stop. 5. Stop. 2. Stop. 20. Stop. I 25. Vreme.
možemo da prekinemo vreme. Naši četvrt finalisti su došli do tačnog broja. Da vas čujemo, Vesna. Otvorena zagrada, 20 plus 2, zatvorena zagrada, puta 25, plus 9, plus 5. Vama 10 poena, a mi smo računali na isti način. Evo odmah i drugog dela igre, samo što sada bira Miljan. Izvolite. Stop. Stop. Broj koji se traži je 647. Stop. Možete koristiti Stop. Brojeve 5, 2, Stop. 6, 5, Stop. 20 i 50. Vreme. Vreme nam je isteklo i da vidimo do kog broja su došli naše četvrt finalisti. Miljane, 646. Vi prijavljujete broj? 645. Miljane, izvolite. 50 puta, otvorena zagrada, 6 plus 5 plus 2, zatvorena zagrada, minus 20 podeljeno sa 5. Za vas prvi poeni večeras. A mi smo računali ovako, u zagradi 50 plus 2 plus 5, puta u zagradi 5 plus 6 plus 20 i time smo dobili tačan broj. Vreme za našu treću igru večeras, a to je igra korak po korak. Krećemo od vašeg prvog koraka. Frazeološki ima veze sa računom. Ljubav. Javite se. Ljubav. Nije već. Dalje. Idemo na drugi. U slikarstvu ima veze sa osnivačem kubizma. Vesna? Dalje. Miljane? Dalje. Korak broj 3 glasi, može da se sklopi, ali ne i da se rasklopi. Izvolite. Mozaik. Ne već. Dalje. Četvrti korak je, ima svoju luku. Dalje. Šta vi kažete? Vi? Mir. Ne, idemo dalje, ima svoj zavet. Brak. Javite se. Brak. Brak je naš odgovor, odnosno zadati poen. 10 poena ste dobili u ovoj igri, evo ostali koraka. Bez prvog slova postaje vodeni zglavkar i građanski se sklapa pred matičarem. Brak. Evo odmah i drugog dela igre. Čitamo prvi korak za vas, Miljane, može? Evo. Etimološki ima veze sa engleskim nazivom za daščicu. Izvolite. Dalje. A vi? Bar. Ne, idemo dalje. Često je za kockarskim stolom. Izvolite. Čip. Čip. Dobili ste 24 poena, Miljane, odlično. Evo da otkrijemo ostale korake. U crtanom filmu je veverica, od sredine prošlog veka ima mikroverziju. Kad mu se doda slovo S, postaje vrsta prženog krompira. Psima i mačkama služi kao pasoš i centralni je deo integrisanog kola, čip. Vreme je za našu četvrtu igru večeras, dakle na redu je igra skočko. Počinjete vi. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa? Pik, pik, herc, herc. Jedan pogođen nije na mesto. Herc, tri, karoa. Pa svaka čast. Moram da vam kažem svaka čast. Odlično poeni za vas, Vesna. Evo nas odmah kod vašeg dela igre. Miljane, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Dva pogođena nisu na mestu. Pik, skočko, herc, herc.
Tri pogođena. X, kočko, herc, karo. Pali nam još taj jedan ne. X, kočko, herc, zvezda. To je to. I vamo poeni u ovoj igri, Miljane. I u četvrtfinalu je, naravno, nezaobilazna igra. Ko zna, zna. Evo prvog pitanja. Kako glase infinitivni završeci glagola u srpskom jeziku? Vesna? Ti ili ći? Ti ići. Idemo na drugo pitanje. Skup svih dirki na klaviru i njihov raspored naziva se... Naziva se klavijatura, idemo dalje. Kako se naziva prizma čije su baze pravilni mnogouglovi? Naziva se pravilna prizma, evo četvrtog. Tekija je verski, obred, praznik ili objekat. Šta je tekija? Izvolite, Vesna. Objekat. Objekat, to je tačno, objekat u islamu. Idemo na peto. Kako se naziva faza sna u kojoj se javljaju snovi? Izvolite. REM. REM faza. Idemo na šesto. Kako se zvala majka Aleksandra Makedonskog? Zvala se Olimpija, pitanje broj 7 za večeras glasi. Koji odevni predmet je u naslovu čuvene Gogoljeve pripovetke? Tačan odgovor je šinjel, evo i osmog. U kojoj domaćoj TV seriji Ljiljana Blagojević igra kraljicu Dragu? Reč je o seriji Kraj dinastije Obrenovića. Da vidimo deveto pitanje za večeras. Najveće ostrvo u Indijskom okeanu je... Vesna? Šrilanka. Madagaskar. Idemo na poslednje pitanje. Iz kog grada je košarkaški klub Juventud? A sada se javio Miljan. Storino. Ne, već iz Badalone. Za večeras igramo još samo asocijacije. Počinjemo poljem. A1. A1 Niš. Dalje. Idemo dalje. A2. Vranje. Jug, po da. Ne, ko je vaše? A3. Kanjiža. Banja. Banja. A konačno? Soko. Ne, idemo dalje. B3. B3 Lednik. Jezero pod B. Jeste. Jezero Banja, konačno? Bled. Ne, ko je vaše? V4. Ozon. Vazduh. Ne. V3. Planine. Kiseonik pod B. Kiseonik. Kiseonik, Banja, jezero. Vazduh, konačno. Ne, ko je vaše? G4. G4, izotop. Ugljenik. Ne. G3. Deuterium. Možete i konačno da probate ako želite. Dalje. Možemo i dalje. G2. Tricijum. Vodonik. Vodonik, šta bi bilo konačno? Kiseonik, vodonik, banja, jezero. Možemo dalje? Dalje. Miljane? Dalje. Vesna? Dalje. Dakle, banja, jezero, kiseonik, vodonik, asocijacije za Miljane. Dalje. Šta kaže Vesna? Ne znam. Hoćete vi, Miljane, da probate? Dalje. Vesna? Ne znam. Ne znam zaista. Miljane? Dalje. Odmah dalje. Vesna? Vrnci. Nije. Voda, konačno. Voda, naravno. Lekovita voda u banji, jezero je jasna asocijacija, a voda je jedinjenje vodonika i kiseonika. Evo i druge asocijacije. Miljane, vi počinjete. A3. A3 ptica. Krilo, pa da. Tako je. A konačno? Avion. Nije. Idemo dalje. B4. B4 futbal. Šta kažete? Konačno, levo. Ne. B3. Levo. Levo, futbal.
Krilo. Krilo, krilo, krilo. Možemo dalje? Dalje. V4. Firma. Pečat. Ne. V3. Noć. Čuvar pod V. Ne, idemo dalje. V2. Ulaz. Ulaz, noć, firma. Dalje. Ko je vaše? V1. Čuvar. Straža. Ne, Vesna. G4. Pojas. Spasavanje. G. Ne. G3. Sirena. Uzbuna pod G. Ne, Vesna. G2. Osiguranje. Dalje. Ostalo nam još jedno polje. Školjka. Miljan. Dalje. Vesna, šta kaže? Dalje. Miljane. Pod V, kapija. Ne. Vesna. Dalje. Šta kaže Miljan? Dalje. Vesna, kolona, VG, konačno. Dalje. Miljane? Dalje. Vesna? Dalje. Dobro, vreme nam je isteklo. Rešenje kolone V, portir. Rešenje kolone G, automobil. Konačno, rešenje vrata. Dvokrilna vrata, portir stoji kraj glavnih vrata i vrata automobila. Završen je prvi četvrtfinalni susret, a naši takmičari su ovoliko osvojili. 102 poena je danas osvojila Vesna, dok je Miljan osvojio 68 poena. Od Vulkan izdavaštva i naši četvrtfinalisti dobijaju nagrade, ali ne danas. Četvrtfinale će se nastaviti sutra. Vesna, da li ste vi zadovoljni? Da, zadovoljna sam. Zadovoljna sam kako je protekla ova igra, ali još nije kraj. Mislim da je Miljan dobar takmičar. Još ovde ima mesta da se promeni ovaj rezultat, tako da trudit ću se da budem skoncentrisana i u narednoj partiji. Ja vam želim mnogo uspeha i sutra. Hvala. Miljane, razlika nije velika. Šta vi kažete na današnju igru? Nije velika. U pojedinim igrama sam podbacio. Nadoknadio sam možda u asocijacijama na kraju malo poena. A nije još gotovo, vidjet ćemo sutra. Naravno da nije gotovo. Miljane, mnogo sreće i vama sutra. Hvala. Poštovani gledaoci, ako želite da saznate ko će otići u polufinale 97. ciklusa, da li će to biti Vesna ili Miljan, obavezno se družite sa TV Slagalicom sutra uveče. Sve najbolje vam želim, prijatno!